Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite ispred mene bundeve. Imate ovako japansku, imate muskatnu bundevu, možete koristiti i običnu bundevu. U svakom slučaju jesen je, ova je kraljica jeseni ili kako je neko zove, naša domaća banana. Zapravo se radi o jednom izuzetno kvalitetnom povrću koje može biti slatkiš, jelo, možemo spremati slano ili slatko kako god, pite, čorbice, variva, šta god vam je volja, unećete u organizam zaista jedan divan proizvod koji je jako hranljiv i jako zdrav. Znači ne samo zdravlje, nego i hrana i poslastica. Ja bih danas da pripremim bundevu u mleku. Nadam se da su mnogi od vas to probali, jer je zaista prekrasan jedan recept i lako se priprema. Znači, ako vam se jede nešto slatko, ne znate šta ćete, nemate puno namirnica, a imate bundevu bilo koje vrste, kao što rekoh, možete upotrebiti čak i običnu tikvu i napravit ćete zaista jedan slatkiš kojima će se obradovati i deca, a pogotovo je za njih čak i najzdravije. Osim bundeve treba mi ovako vanilin šećer, cimet i šećer običan 100 grama, a može i bez šećera, možete kasnije dodati ako želite šlag uz to, i treba mi ovako litar mleka, odnosno mleko dodajete po potrebi. Ono što ću prvo uraditi, normalno kao kod svake bundeve, je da je izrežem i da očistim koru i da izvadim semenje. Evo ovako, muskatna tikva je bundeva, odnosno je najisplativija i ona samo malo u donjem delu ima ovako semenke. Ja ih najrađe ovako lepo očistim kašikom, nekako mi bude baš brzo. Tako jednostavno. Nakon što sam izvadila semenke, lagano ćemo skinuti i koru. Malo je teže, vodite računa o prstima. Evo, ako već imamo pripremljeno jedno parče, tako ćemo i sa ostalim. Evo ovako, nakon što sam očistila ovu muskatnu bundevu ili običnu ili tikvu, kako god želite, iseći ćemo na komadiće srednje veličine. Evo ovako. I tako ređati u jednu posudu, u jednu šerpu, rasporediti u jednu šerpu. Ako vam je ogromna, znači ima one ludaje gde su ogromne i velike, možete slobodno izrendati i ostaviti u zamrzivaču, u kesi normalno, i u zamrzivaču i podeliti nekoliko pakovanja, a to vam može poslužiti za neku čorbicu ili neki potaž ili za neko varivo, kao što rekao. Znači, za šta god želite možete upotrebiti. Kao što vidite, ja sam poređala po samom dnu negde više od polovine muskatne ove bundeve, a ostatak ću narendati
i staviti normalno u kesu za neku čorbicu ili za neki potaž i staviti u zamrzivač normalno. Kao što vidite, znači tu je raspoređena bundeva, a evo jednog pakovanja koje može ići u hladnjak za, kao što rekoh, za neku dalju upotrebu. Evo, idemo sa pripremanjem ovako bundeve u mleku. Ja nemam tačnu količinu mleka koju ćete sipati, jer prvo sve zavisi od posude i od količine koliko ćete normalno spremati, koliko količinu bundeve. Važno, trebalo bi da to bude od litar do litar i po mleka ili od litar do litar i po vode ako ćete u vodi. Znači, idealna je poslastica za one postne dane. Evo ovako. Ovo to možete na vodi, znači. I jednostavno poklopit ću je, uključiti da proključa. I sad kad bude ona proključala, ako ste uključili primjera radi na 3 stepena ili na trojku kod običnog šporeta ili na 1200 vati kao kod mene, onda ćete smanjiti kad proključa na upola, na 600 ili na 1,5 i pustiti da lagano tečnost ispari mleko, da li je mleko u pitanju ili voda, sve jedno, a onda ćemo dalje dolivati i dodati šećer, vanilin šećer i cimet ili morski oraščić, ko kako voli. Evo, ako vidite kako se lepo to ukrčkalo, i ono što ću prvo dodati je vanilin šećer, 1 do 2 kesice. Sad, običnog kristal šećera možete dodati po svom ukusu, 100 grama, ne više, bar na ovoj količini. I ja ću dodati malo cimeta. Jedno što sam zaboravila, svo ovo vreme dok se dinsta, ne smete mešati kašikom, nego samo lagano protresati šerpu ili posudu u kojoj ste kuvali i dodat ćemo još vrlo malo mleka. Ponovo protresite i ostavite da se još malo ukuva zajedno sa šećerom i sa ostalim začinima. Naša bundeva bit će gotova. Ovako je već je sada mekana, vidite kako je to mekano baš, ali bit će još lepše kad se to baš onako lepo ukuva sa začinima. Kao što vidite, bundeva je gotova, mekana, sočna, u mleku, mleko se karamelizovalo i još ovako s ukusom vanile. Verujte da predivno miriše, a o ukusu ne treba raspravljati uopšte. Ja se nadam da ćete probati da na ovakav način pripremite bundevu u mleku. Jedan starinski recept, možda nije imalo vanile, možda nije imalo cimeta, ali i sama po sebi bundeva jako lepo miriše. Pogledajte kako je mekano to, sočno i ukusno. To je bilo za danas sa mog kanala, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!